Ja sam Ferid, a ovo je moja priča. Ferid mi je ime, a svi me zovu Fiča. Samo zatajno sam biče, nikom ništa nisam pričao. Kad je trebalo da krenem i pakujem svoje stvari, rekli su mi: stani mali! Žena plakala je, gledala me kako odlazim. Bacala je kamen koji pored glave prolazi. Još jedan kamen prolazi, a stari osta ljud. Kaže: kad se vratiš, ja više neću biti tu. Otišao sam preko sedam mora, sedam polja, ravni gora. Kako rekoše mi u neki bolji svijet. Ormar nosio sam teški, al sam imao šta jesti. Sve za platu veliku eura 155. Svaki dinar sam odvajao, lanac oko vrata stavio zlata. Zub sam si ugradio, neon više nije žut. Na ženu sam ja mislio zadnju paru dok sam listio. Na haljinu novu ljetnu, samo da je vidim sretnu. Da se kući vratim, konačno sam spreman bio. Mnoge snove sam jasnio da me žena otac treba. Sve poklone sam spremio put pod noge i krenuo, jer poželio sam komad svoga rodnoga neba. Ali tamo nije čekalo me ništa lijepo. Sivo nebo, mali geto, moja kuća s jednim svijetom. A u kuću ne mogu ući jer je brava promijenjena. Ispod praga stoji pismo, a na pismu moja žena: nisam mogla čekati te više. I te kapi kiše što padaju ubijaju, moje srce kucalo je tiše. Od kad tebe nema, drugi našu pjesmu sviraju.